Mene sad zanima šta ti razmišljaš. Ali mira, ne odugovlači, inako mi igra u stomaku. Nemoj se sikirat ništa, bez je sve okej. Okay. Vidim poruke. Obrisao sam poruke. Zašto? Zato što je bolje za mene, mislim, nije, sve okej. Zašto si obrisao poruke? Pričali smo normalno, sve okej. Pričao si mu. Da budem iskreno pa ja. Da. I šta će biti posle ovog? Samo je bila šetnja, ništa više. De, haj, nemoj sad plakat. Stani, ovo Mubina, prank je sve, prank je Mubina. Gledaj gore kamere. Mubina, prank je, halo. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na Chile kanalu. Evo ovako, da puno ne dužim, kao što vidite po naslovu videa, u pitanju je prank. Ovako, što je u pitanju? Prankat ću svoju djevojku Mubinu da sam se čuo s drugom djevojkom, da u pitanju je bivša. Kao u pitanju je bivša, ona je osjetljiva na te stvari, znači bivše, nemoj spominjati, nemoj da budeš u kontaktu s njima. Ako se nešto desi, neki kontakt, nešto, prenesi mi što je okej, okay, što je fair, korektno, s bilo čije strane. I toga nema, no nemaš se ti šta čut s bivšim, s bivšom, ako si u vezi. Znači, poštuj tog partnera, da bude sve okej, okay, da nema košnica u vezi. Tako da, ja sam rekao, ako nekad nešto bude, značeš, pokazaš ti sve, tako i tako. Međutim, ja ću ovom videu njoj sve to saopštit, u smislu da je to bilo prije nekih mjesec dana, da smo se čuli, da smo se vidjeli, ali da nisam znao kako da mi to kažem, da ne bude frka, da ne bude problema, ovo ono. Znam njenu reakciju, znam kako će biti, možda dođe do plaća, možda neće, tako da ljubav, izvini što ovo snimam, moram da snimim, da vidim kako će biti. Očekujem da će svašta biti, vjerovatno će biti nekog deranja, što ovo, što ono, što mi nisi rekao, tap, možda kaže da je prekidam, ovo što... Valja to na kraju ubijedit da je prank. Nadam se da će mi sve krenut za rukom onako kako sam planirao. Znači evo, treba će mi ovo ljepilo. Uzijet ću nešto teško, jer ja telefon moram staviti na drugom kraju auta, to jest na zadnjem sjedištu, i morat ću u sredini negdje da stavim nešto teško da se ne pomira. Telefon ću zalijepiti s ovim ljepilom okolo te stvari koju stavim, nešto teško, da to može sve snimat. Biće ružno u trenutku kad me pita gdje ti je telefon, gdje da vidim poruke, reću da mi je telefon tu negdje, da sam obrisao poruke, što će još dodatno da pogorša situaciju, još više će, da ne kažem šta. Ja se nadam da će mi ovo uspjet, telefon ću staviti na zadnje sjedište. Valjda neće skontat, ne bi trebalo skontat, nema šanse da skontat da snimam prank. Pokušat ću biti ozbiljan što više mogu, valjda se u trenutku neće dva smijat da mi sve ne propadne, i valjda me neće skontat da snimam prank. Ne bi trebala, tako da to ljudi, držite mi figa, lajkajte, komentarite, pretplatite se na kanal. Uskoro idemo do 4000 pretplatnika i nadam se da će mi ovaj prank uspjet. Uživajte. Evo ga, ovdje je sav potreban materijal za prank, znači ljepilom ću zalijepiti telefon za sol, onaj, pošto je teža i neće letati u autu kad budem na krivinama, gledat ću da što sporije vozim, tako da to će nam biti potrebno, valjda me neće ovo iznevjeriti, sve fige polažem u ovo, tako da vrijeme za akciju. Bližimo se, sad ću morat negdje stat da zalijepim telefon, da postavim za snimanje. Ona je pitala dok li si, rekao sam joj da će zadržat u jednom prodavnici par minuta, to je samo izgovor, to ću uzeti na vremenu da postavim telefon, da ne bude gdje si, do sad što kasniš. Tako da za sad sve ide ok. Ali onaj glavni dio me zanima kako će to proći. Uglavnom, sad ćemo postaviti telefon, ulazi ona i nek mi je Bog na pomoći. Namješteno sve okej, okay. Mislim da je to.
onaj, ovo ljepilo, moram sve sakrit. Okej. Načelo stavljamo. Nadam se da se uredno snima. Jer sam provjeravao detaljno sve. Ljudi, nek mi je Bog na pomoći, nadam se da će mi uspjet. Vrijeme je da krenemo, znam da ovo... Bar da neće spasti, moram sporije pustiti. Vidjet ću kako će situacija se odvijat. Da li će biti puno napijeto. Nadam se da neće zaplakati nešto u tom smislu. Jer ne želim iskreno, ne želim da je povrijedim. Ovo je sve zezancija, sve laž, sve izmišlja. Samo da bude dobar video, dobar prank. Ništa od ovog što kažem neće biti istina, naravno. Ali morat ću šta više da lažem, da izmislim, da to bude uvjerljivo dosta, razumijete? Tako da mislim da će mi uspjet. Ja se nadam da će telefon sve uredno snimit. I držite u figre. A ja nije na stanci. Pogriješio sam. Okrenim se. Okrenim se, majko. Kamera nemoj spas, molim te. Sad nešto popričat, prijatelj moj. Da li ne znam, bil sad bil poslije? Reći šta imaš. Može ova proći. Šta gledam zružit? Slušam, Amira. Ali neću, pojebat ću nam sve. Znam šta ću mi reći. Nisam glupa, kontam te sve. Hajde, reći, čujem. Šta ću ti reći? Nisam ja glupa, hajde. A šta ću ti reći? Hajde, slušam te. Šta ću ti reći? Slušam te. Hajde, vidim šta. Znam šta ću mi reći, 1000%. Šta? Slušam te. Ali te, hajde, vidim tvoju pretpostavku, šta ću ti reći? Neću, ja ništa reći dok ti ne kažeš. Ejebaj ga sad. A čekaj, kako znaš šta ćete reći? Znam. Zato što ja imam osjećaj za sve. A kakav osjećaj? Znam, hajde. Neć, hajde ti prva reći. Neć, Bogom. Ovo je me više smiješno nego što je žalosno. A kakav osjećaj, zašto? Hajde, slušam. Mene sad zanima šta ti razmišljaš.
Čujem te. A kakav osjećaj sad imaš? Žao te. Čekaj, ti ne ono čemu danima razmišljaš i sad? Ne. Za sadašnju situaciju. Haj sluša, haj, ne ništa, ne bih. Jebote, sad si me još više zbunila. Haj sluša. Koju je sadašnju situaciju? Ništa, haj. Koju je sadašnju situaciju? Slušam. A čekaj, neću se ljut. Slušam te. Da, nemoj se, neću se ljut. Da, vidi, ovako, ja tebi kažem jednu stvar i neću ti sve završit. Onda ti meni kažeš jesam misla da je to to. Onda, ako... Amira, ne odugovlači, inako mi igra u stomaku. Nemoj se sikirat ništa, bez je sve okej. Samo držim se dogovora, ako je nešto bilo, reci to je to. Okej, neću više, znam kak ti, neću više odugovlačit. Javljam se bivša. Kakva je bivša? Kome sam zadnji put pričao? Kakva je bivša? Ne znam, Amir, koliko je. A ladni? Ja. A čekaj, šta si ti imala? Haj sad. Haj, reci dalje. Da, hajde. Da vidim poruke. Obrisao sam poruke. Zašto? Zato što je bolje za mene, mislim, ne, sve okej. Zašto si obrisao poruke? Pričali smo normalno, sve okej. Pričao si. Ne, popričali, samo ništa nije bilo. Trebao je samo jedan razgovor, samo je to i to. Ništa vezano za našu poslušnju, ništa. Znači, ali mi je ta veza, ta cura cijeli život se pojavljiva u tvom životu. Jesmo mi ja ti prošli put imali, nemoj me divirat sad. Sad sam ljuta pustila. Da, stani. Zašto si ovdje svoj poruke? Iz kojeg razloga? Zato što ćeš ti sve reći šta je bilo. A zašto si ovdje da ja ne vidim? Nije problem javila, zašto si ovdje svoj poruke? Ne znam ja zašto. Zašto, Amira? Ta cura je od početka veze tu se provlači, od početka, Amira. Da, stani, hajde sad, to ćemo riješiti. Na što ste išla? Na nešto drugo, nebitno. Da, hajde, nebitno, ja sam tebi rekao. Slušam, Amira. A mogao sam ja ovo sakrit. Mogao sam ja ovo sakrit, ali sam bio fair i korektan, držim se dogovora, kak smo rekli, kom je se, ko javi, priča. Ja sam ovo, neću da budem... Govno, ispao sam fair i da ti sve kažem. Nisam završio. Ja, a šta sam ti na početku rekao, kad ja tebi kažem ako mislimo da je to to, deda čujem sad šta imaš ti reći. Ja sam mišljala na sadašnju situaciju. Nebitno šta sam naišla. Kako, sad si me još više zbunila, ba. Sad si me još više zbunila. Ništa, haj. Pusti moje pretpostavke. Završi što imaš. Ja ne mogu sad završati, zato što mene sad živo zanima što ti... A vidiš ti o nečemu, razmišljaš, a neću ne da mi kažeš. Ne razmišljam ja ni o čemu. Okej, okay, djevojka se javila. S čega? Ja nisam tu curu nikad vidjela, ne da vidim ko je. Stani pa, stani da ti ispričam. Valjda je vidjela negdje, čula šta ja znam da je meni mamom javila se u smislu da mi, kako bi ti sad rekao? Kad se javila? Prije pola mjeseca. Prije pola mjeseca? I ti mi to tek sad naš uređa? Pa zato što nisam znao način kako da ti kažem. I sad si našao način kako da mi kažeš. Dobro, slušam. Žao da te nerviram. Slušam, Amira. Možeš sam iskreno biti do kraja, molim. Da budem iskren do kraja? Da. I šta će biti poslije ovog? Iskren. Ne znam. Vidi, jel ti smatraš ovo nekom prevarom? Želim da znam, Amira, šta je bilo, hoćeš li završiti na kraju?
sa puno maskara. Hoćeš da daš nikak sa naša maskara, ali sam ću ja reći sve miša. Kada završiš. Ako možeš biti iskren do kraja, ne vidim. Javila se, izašla tako i tako, pitala kao u smislu, jel možemo da se vidimo, ok, prošetao sam samo video. Da, kakva? Novina, samo bila šetnja. Ti si, ja mi razumiješ. Samo je bila šetnja, ništa više. Da, haj, nemoj sad plakat. Da, nemoj plakat, halo. Hej, moram ja ovdje prekinuti, stan. Hej. Stani, ovo Mubina, prank je sve, prank je Mubina, gleda gore kamere. Mubina, prank je, halo. Prank je, zvini, molim te, halo, sve je laž, gleda gore kameru. Mubina, prank je, molim te, zvini. Sve je ovo laž, halo, gleda kameru gore, sve sam snimao. Ljubavi, sve je laž, sve sam morao izmisliti. Ali zvini, Mubina, sve je bio prank, je, sve je laž, ne bi to nikad uradio, znaš sama. Mubina, sve je laž, prank je. Evo ti. Dok rije se. Da, znam da ti je teško, ok, razumijem. E. Ti znaš da nisi vrijedna toga i da ti to ne bi nikad uradio. E, gdje se saberi, sve je laž, sve je zezancija bilo. Ljubav. Sve je zezancija, sam znači izmislio od do. Ako sad nisam pokupio šamačinu, neću nikad. Sve je prank. Halo, koja divojka ima bolje od tebe? Ne. Plaći, okej, razumijem. Sve je prank. Okej, znam da ovo teško, ali morao sam se malo našalit. Aj, vičer sve, znači, bukvalno sve sam rekao u videu, sve je laž, sve sam morao izmislit. Ono šta, šmiš od mene, pježi. Joj, Bože! Volim te puno. Hajde se resetuj. Neću. Hoćeš. Resetore. Izvini, žela mi što sam ti pokvario dan, što sam ti sve ono. Ali, kontam, hajde šta ću izmislit. Bukvalno je sve bilo izmišljeno, samo da te malo otržni. Eno, šminka joj se sad obrisala. Halo, ali mi je zato to ja uradio. Neću, bilaš, neću, neću čak fugo. Nabaci peticu da započnemo igricu. Fugo boss. Neću, bilaš. Oj. Ali faca je bila... Mogao sam ići još da još neke stvari, mislim da kažem, ali nisam smio stvarno. Kad sam vidio facu reakciju, nisam smio. Vidi, hej, kad sam snimao prank sa Rahmetli mamom. Znači, mogao sam imao još nešto dovezat, ali kad sam vidio reakciju, nisam htio ići. Okej, ovo jesu šokovi sve, ali mogao sam još ići da te trznim, ali nisam htio. Stavio sam se poziciju da meni to neko uradi ovako da kaže da ja iščekim stvar. Izvini, molim. Ali uspio. Hoću sad da vidim taj osmijeh na kraju. Neću. Hajde. Nije samo da pričaš. Neću. Hoćeš. Izvinim. Svanju uspio da opet kopirajte. Jebote da vidim se sve snimao. Pa nije objavit svakako. Molim. Napatio se volko bio organizovan i da ovo nije. Nećeš. Ljudi, vidi zašto sam ovo zalijepio, gledaj ovo. Gledaj ovo zalijepilo. Jedan ako. 22 minute. Nije, nije moj džaba, nije. Oču.